Ćao, dragi moji. Evo me ponovo tu sa vama. Bliže nam se Božić. I eto, odlučila sam da vam pokažem jedan ritual. Za Badnje veče se radi. Jedan ljubavni i jedan za novac. Ovaj drugi za novac verovatno mnogi i znate. Ali eto, ja ću ponoviti za one koji ne znaju. Ja trenutno nemam materijala da vam to i pokažem, samo ću vam objasniti, a vi ćete to uraditi. Biće vam potreban badnjak, znači koji se donosi u kuću na badnji dan, i biće vam potrebna vatra. Znači, ne može da se radi na sveću. Ako imate smederevca ili palite koji ima u dvorištu mogućnost da pali vatru, znači, radit će oni koji su u mogućnosti, ostali koji to ne mogu da izvode, nemam kako, znači, drugačije da vam objasnim, jer mora tako da se radi. Ovo se radi, znači, uveče na Badnje veče, pa onda uveče na Božić, pa drugi dan Božića. Tri večeri za redom. Badnje veče, za Božić uveče prvi dan i drugi dan. Znači, dok palite badnjak, prekrstite se, stavite badnjak naravno u vatru i otresite badnjak da bi izbile one varnice. I dok to radite, znači celo vreme dok vam gori badnjak u vatri, recite: kako pucketa badnjak, kako vatra gori, tako i srce, recite ime voljene osobe, da pucketa za mnom, da gori od želje za mnom, koliko varnica, toliko strasti među nama da bude. Kako gori vatra, tako da gori, da pali i žari, njegovo srce za mnom, recite vaše ime. Samo mene da voli, mene da želi, bez mene da ne može da živi. Neka tako bude, neka tako bude, neka tako bude. I prekrstite se tri puta. I naravno, badnjak ostavite on ostatak da izgori u vatri. Znači, prvo veče se radi na Badnje veče, pa na Božić uveče prvi dan i drugi dan Božića uveče. Znači, ovo isto radite tri večeri za redom. Ovo je za ljubav i mogu da rade i žene i muškarci. Znači, nebitan je pol, vi muškarci možete da radite za žene i žene za muškarce. Da ne bude da pravim razlike, znači ja kad kažem da mogu i muškarci, slobodno možete i vi radite. Znači, ovo je za ljubav. Drugi ritual radi se za novac, za izobilje, ali to verovatno mnogi znate, jer to nije nešto što ljudi ne rade, to se inače tako i radi. Znači, isti postupak, badnjak se stavi na vatru, trese se da se prave one varnice i onda govorite: koliko varnica, toliko srećica, koliko varnica, toliko parica, toliko zdravlja, toliko dečica. Znači, recite to što vama treba. Recite amin ili neka tako bude i prekrstite se tri puta. Također mogu i muškarci i žene da rade. Ovo se radi, znači, samo u ovom periodu i samo, znači, za Božić. I radi se samo sa badnjakom, znači ne može da se radi neki drugi dan. E sad, pošto će verovatno mnogi pitati, jel ima i onih kojima je Božić prošao,
Ja mislim da ovi koji slave 25. kod njih se ne pali badnjak, ako se ne varam. Sad sve zavisi i od kraja gdje živite. Tako da nije problem, znači možete i vi da radite sad kad se slavi Božić po julijanskom kalendaru, ako sam dobro rekla. Badnjak možete da kupite bilo gdje u gradu, imaju ti ljudi koji prodaju, tako da nema veze što je vaš Božić prošao, možete i vi to raditi. Neka vam je sa srećom, radite, znači uvek kada radimo, radimo pozitivno i sa pozitivnim mislima, radimo i očekujemo da će to tako biti. Kod nekog će vjerovatno rezultati biti malo brži, kod nekog malo sporiji. Može biti i za mjesec dana, može biti i za 5 dana, znači nemojte brojati dane, čekati, jao, nema ništa, to uvek ponavljam, jel onda samo blokirate tu lepu energiju. Hvala vam svima koji me pratite i eto, nadam se da sam vam pomogla da možete nešto odraditi za Božić. Ovo je nešto onako brzo, bez puno materijala, ali je lep ritual, pa eto, neću reći pokušajte, nego odradite. I srećni vam praznici, živi i zdravi bili.